Da, ja sam tokom trajanja jutarnjeg programa puno puta kroz headove negde pominjao da je Teuta Aslani, operska diva, jaka žena i veliki borac, da će ona za naš jutarnji program da otkriva sve o svojim životnim borbama kada govorimo o zdravlju i da ovog jutra zajedno šaljemo poruku da se borba isplati i da ne treba odustajati. Teuta Aslani, sopran, jel se tako kaže, ima nešto pre soprana? Sopran, jesmo na ti smo, normalno, na ti, apsolutno. Tako je. Dobre energije se odmah prepoznaju. Da. Znači, ja svaki put kad me najave kao operska diva... Ali to dobro zvuči. To zvuči odlično, samo što, mislim, operska diva je bila Marija Kalas. Dobro, ima ih mnogo, ti si jedna od njih. Pa dobro, okej. Ono čega hoću da, dakle, krenem priču, jer, dakle, iza nas su neki meseci koji podrazumevaju borbu protiv različitih karcinoma sa kojima se između ostalog žene susreću. Ti si imala borbu sa karcinomom dojke, potom i sa rakom štitne žlezde. Šta danas pomisliš kada si uspela da pobediš karcinom čak 2 puta? Šta sebi kažeš sada, sa ove vremenske distance? Vidim da si nasmejana, si dobro raspoložena, da imaš nevjerojatnu energiju, ti ja smo se dopisivali putem Instagrama, ja sam odmah osetio taj vibe između tebe i mene. Dakle, šta sebi kažeš nakon ova 2 ozbiljna zdravstvena problema? Kažem, bravo. Bravo, ja. Bravo. Mislim, kažem bravo, kažem svako jutro hvala ti Bože što sam tu još, što sam tu za ovaj svet, što imam još puno toga da dam, što sam tu za moju porodicu, za mog supruga, za moju decu, za moje roditelje, prijatelje, kumove, za sve žene kojima treba ova pomoć, u smislu savjetovanja, u smislu neke priče, podrške, sestrinsko, ruka ruci, jel te? Jer sam negde osetila da, okej, ako se već ne stidim da pričam o ovome, jer ovde generalno ovako teške bolesti jeste i negde si odmah stigmatizovan, a ja sam se nekako osetila, ovo će sad čudno zvučati, kao da sam u plusu, jer kao, pa vidi, kao, meni se ovo dešava, pa mi se posle desilo i to sa štitnom, ali kao, okej, nekako dobila sam veću snagu, jer sam uspela to da preguram prvi put, drugi put i tu sam, nekako sam srećnija i radosnija svakom danu i svemu što mi se dešava nego ranije. Jer ti je ukazana druga prilika. Da, i dosta puno mi se stvari izdešavalo, nekako dinamičnije živim u ove 3 godine. To je bilo u periodu oko korone, je li tako? Jes. Da. Ono što moram te pitam, dakle, kada saznaš da imaš zdravstveni problem, kako ti, dakle, sa samom sobom prezupčiš i kažeš ja moram da se uhvatim u koštac s ovim problemom? Imamo veliki procenat ljudi koji odustaju, koji kažu ja nemam snage, ja nemam volje i puno puta upravo taj nedostatak volje i snaga volje dovedu, nažalost, do nekih posljedica koje nisu ni malo prijatne. Jeste, ali ja sam imala tu situaciju i o tome sam već pričala x puta, da smo suprug i ja imali problem u smislu da nismo mogli da ostvarimo potomstvo, tako da sam ja tu već, pa su, znači, vantelesna oplodnja iz prvog pokušaja, hvala Bogu, uspelo u Narodnom frontu su čarobnjaci. Ne znam. Mislim da je kod mene to što sam ja, znači i tu sam, tada sam zapravo naučila, kada sam imala taj problem sa decom, deca su posle bile u inkubatoru i tu sam ja nekako shvatila, znači, to mi je i dalje ostao kao najveći problem, do sad u životu mnogo manje nego ovo sad što mi se dešavalo. I onda, znači, to kada smo rešili taj problem sa decom, u smislu kada su deca došla kući iz inkubatora nakon 45 dana i kada je, mislim, hvala Bogu, sad je sve okej, sada su već drugi razred, nekako sam, znači, meni je postavljena dijagnoza kada su deca imala 3,5 godine, baš su bili mali. Ali
no, dobro, znači potone ti ceo svet, potpuno, kao, šta je sad ovo? Čekaj, znaš te prekidam, samo jedno možda glupo pitanje, ali pretpostavljam da nije glupo pitanje. U tom momentu su ti deca relativno mala, 3,5 godine. Da. U tom momentu se ti boriš, odnosno treba se boriš za svoj život. Jeste. Jer u tim momentima više razmišljaš o sebi, o svom ozdravljenju i o tome kako će deca. Ja sam prvo, znači ja sam sela na konzilijumu i rekla sam, ali meni su deca mala. I to je, znači, i samo mi je to bilo u glavi, Bože, kao toliko smo se namočili kao da dobijemo tu decu, i kao, šta je ovo? Ali zapravo, onda negde sam shvatila u ovom periodu, ovih posljednjih par godina, mislim, život ti stalno je nešto. I to mene onda suprug, ja kažem, kao sad su deca zdrava, kao sve je super, sad ćemo malo, kao sad su već veći. Da se opustimo i da uživamo, da. I onda ja. I onda ja opet, znači prva dojka, pa štitna, tako da, mislim, život stalno te stavlja na neke... Testove ispitivanja. Da, i tu, mislim, kroz to jačemo i kroz to se gradimo. Ti si te testove položila sa 10-kama, ma ja sam zahvalna na svemu ovome, jer sam nekako, mislim, znam da mi to nije dato tek tako bez veze, znači, i zbog toga sam ja i počela sa ovim humanitarnim ružičastim koncertima, jer kao, ovo mora da ima neki smisao, znači nije mi to dato tek tako bez veze. Samo jedno pitanje, imala si karcinom dojke, nakon toga si imala i karcinom štitne žlezde. Negde se taj karcinom štitne žlezde vrlo često negativno, dakle, reflektuje na glasne žice, a ti si, dakle, sopran, operska diva. U tom momentu, kada si imala karcinom dojke, pa saznala da imaš i rak štitne žlezde, jesi li sebi postavila pitanje da li je moguće i šta ću ja raditi u onom momentu ukoliko rak štitne žlezde udari na moje glasne žice? Jer ti živiš od tog posla, mislim, pre svega voliš taj posao. Znači, koliko god sam ja bila u katastrofi, totalnom potonuću kad sam saznala za dijagnozu raka dojke, ovo sa štitnom. Mislim, me je stvarno dok usurilo, zapravo, taman sam se vratila, kao Feniks iz pepela, i onda kad mi je saopšteno za štitnu, ja sam, mislim, mog hirurga, Marka Jevića iz Instituta za onkologiju, kažem, doktor, pa šta je ovo? Mene neko zeza. Da. I on kao, rešit ćemo, i sad, mislim, hvala njemu i cijelom timu koji učestvujemo na toj, mislim, vrlo rizičnoj operaciji. On je meni rekao, vi morate da znate, Teuta, 1% postoji mogućnost trajnog oštećenja glasnica, a meni je to tad, pred operaciju, zvučalo kao da mi je rekao 100%. Znači, mislim, kakav 1%, to ne sme da bude ni 1%. Jasno. Ja sam pevala koncert 8 dana nakon te operacije. Jasno. Dakle, koliko muzika može čoveka da oplemeni u onim momentima kada je najteže? Ti si negde tu da... Meni je to tu, hvala muzici, hvala tom mom poslu s decom, što podučavam decu, što podučavam i odrasle pevanju. Mislim da mi stvarno koji smo, kada su ovako neke teške životne situacije, mislim da je umetnost tu, mislim, umetnost treba svima, ali pogotovo kad su ovako neke životne prekretnice, umetnost, pogotovo muzika, je tu kao neki najveći medijator i način komunikacije. Mislim, muzika je univerzalno sredstvo komunikacije, tu je da nas leči, da nas usrećuje, mislim, stvarno onako da greje. Dobro, ali kako pevaš u onim momentima kada ti se ne peva? Jer je, pretpostavljam, bilo puno puta kroz ovu borbu... Ne, meni se uvek peva. Ja sam pevala u bolnici. Stvarno? Da, stvarno. Mislim, meni se uvek peva. Apsolutno. Ono što sam isto htela da ti postavim kao pitanje, to je bila tvoja izjava u medijima, ali da kažem da sam od uvek još iz gimnazijskih dana bila fascinirana lepotom i unikatnim izgledom O'Connor, a moje najbolje drugarice sećaju koliko puta sam rekla da bih volila da obrijem glavu kao ona. I želja mi se napokon ostvarila, nažalost. Dakle, bude teško vrlo ženama da kada saznaju da imaju, nažalost, zdravstveni problem kakav je karcinom, da će ostati bez svoje kose, da kosa u nekom momentu treba ponovo da izraste. Kako se ti borila u tim momentima kada si, eto, dakle si jednostavno imala tu želju? Ti ne možeš da zamisliš moju sreću kada mi je... Išla sam kod tate da mi obrije glavu, da bi nekako on na taj način učestvovao u tome, pošto sam roditelja... I deci si rekla da si tako želela? Jesam, da, i zaista sam tako želela. Pa video si moje fotografije iz tog perioda.
mislim, ja sam tad sebi bila prelepa, najlepša i tako sam mislim, ja sad kad pogledam te fotografije gde sam bez kose, gde sam ćelava, mislim, kao da me gleda neka ratnica srećna koja je pobedila sve moguće bitke, mislim, zaista žene kada se ošišaju i na kratko, mislim, ne, znači potpuno drugačije posmatraju tebe, ti drugačije posmatraš ljude, mislim, promene se ljudi. Ja sam rekla moj frizeru, ja bih opet na ćelu, kaže, nemoj, molim te. Da. Ali samo ti postavim jedno pitanje. Ja vidim po prirodi stvari da ti imaš nevjerovatan entuzijazam. I sad se postavlja pitanje, kako je moguće, dakle, tvoj entuzijazam je, dakle, realan i pravi. Onda ljudi postavlja pitanje, kako je moguće da neko koji je imao 2 ozbiljne bolesti i dalje pleni takvim entuzijazmom. Ljudi padnu u depresiju, u anksioznost, negativnost. Pa zašto sam ja ovde? Ja sam ovde, ej ti sestro koja si u problemu. Da. Evo, znači, meni je dosadno da ležim i da kukam i da, mislim, znaš kao, čitav svet, šta sve ima da se uradi, šta sve ima da se nauči još, razumeš, ima gomilu stvari koje bih još želela da uradim, a nisam, znaš, i onda, i baš zato što kao, vidi, kao, evo, kao, i ko tu sam, pa i drugi put, pa tu sam, znači, baš zbog toga. Da. A kako gledaš danas sa sve nedaće koje su te sustigle u nekom životnom periodu i kako postati otporniji na životne nedaće koje nas okružuju i sa kojima se susrećemo iz dana u dan? Dakle, što zdravstveni problemi, što nemaština, što finansijski problemi, što problemi u porodici, što problemi s decom, što problemi sa partnerkom, sa partnerom. Dakle, ima puno problema oko nas i na sve to se dogodi da neko, nažalost, ima zdravstveni problem. Ali ja se vodim time da život jeste težak, ali život je lep. Znači, život je stvarno lep. Mislim, svako jutro kad ustaneš, treba onako da se svako zamisli i da vidiš, vidi šta bi ja sad danas mogla da radim, pa koga bih mogla danas da usrećim. Ja se nadam da ja sad sa ovim mojim nastupom i sa našim razgovorom, znači ja sad učim nešto od tebe, super su ti pitanja, ti sad saznaš nešto od mene, tamo neke žene koje gledaju će da kažu, ajde bre, neka tamo Radmila koja leži u krevetu, pati od bolova usled onkoterapije i sve, će da kaže, pa vidim, ajde bre da se drvnem, daj da ustanem. Tako da, to mislim... Jesi bila u bolnici sa ženama? Jesi bila u bolnici sa ženama? Dakle, da li je bilo u tvojoj sobi o žena? Kako ste se osnaživale međusobno? Pošto nije ni malo lako. Tamo je super zabavno. Stvarno. Ljudi treba da dođu, znači, terapeutski, znači, jednomesečno na Institut za onkologiju, da vide šta je život, koja je to muka s jedne strane i koja je to radost. Znači, da vide kako se boriš za život, grčevito i koja je to ljubav prema životu i strast. Znači, bukvalno jednom, ja to i mojim prijateljima, poznanicima, svima, idi jednom mesečno, prošetaj se hodnicima. Da. Koliko smo danas spremni da pomognemo onim ljudima kojima je pomoć najpotrebnija? Evo, mi danas pričamo o tvojim problemima koje imaš, a opet kažem, imaš tako neki takav entuzijazam. Mislim, ja pričam u svoje ime, evo, znači, ja ovde... Koliko si ti danas spremna da pomogneš ljudima, u smislu, kroz razgovor, kroz svoju ličnu praksu, lično iskustvo? Ja sam tu, znači, meni ženice, ja kažem, moje sestre po muci, mislim, pišu, kontaktiraju nas, ove mreže su za mnoge stvari potpuno tupave, ali za mnoge stvari funkcionišu. Mislim, Facebook, Instagram, žene pišu i to vrlo neke intimne stvari. I šta ti kažu? Mnogo im znači. Šta te prvo pitaju u tom prvom kontaktu putem društvenih mreža? Budući da ti vrlo javno i transparentno u svim medijima, u svim novinama si pričala o svojim problemima. Uglavnom su sve, pa kao, znači, kao, jao, super, jao, taj tvoj osmeh, jao, hvala ti, evo, kao ja baš sad ležim u krevetu, a ti si tu, jao, tvoji intervjui su mi mnogo pomogli i mi odmah pređemo na ti. Na ti, apsolutno. Pa ja sam i tebe istrekla, znači, to pertuje, mislim, život je mnogo, ono što smo malo rekli, lep, ali težak i komplikovan da bismo mi sad na cetrivije gubili. Jasno. Ono što je vrlo bitno da kažemo je da organizuješ humanitarne koncerte kojima pomaže ženama koje vode borbe. 2 puta godišnje, tako je. I
daju se humanitarne novčane donacije za udruženje Budimo zajedno, to je čim sam i ja član, to je udruženje žena obolelih i lečenih od raka dojke. To je ta priča gde se mi međusobno družimo i podržavamo jedna drugu. Dobro, jesmo shvatili da treba da budemo zajedno najzad? Pošto evo, bila mi je novinarka Informer televizije pre tebe i pričali smo o tome kako je Srbija stalno polarizovana i kako mi nikako da se ujedinimo, nego stalno želimo da budemo podvojeni i odvojeni. Dakle, koliko je bitno da budemo zajedno u onim momentima kada nam je to najpotrebnije? Moramo da budemo zajedno, moramo da pružamo ruku jedni drugima, bez toga ništa. Moramo da slušamo jedni drugi, ali ozbiljno da slušamo i da gledamo kako možeš da pomogneš bližnjim svom. Koliko neku bolest koja nam se dogodi u nekom trenutku, bilo kom trenutku, treba da gledamo kao priliku za neki novi početak? Ja o tome i pričam sve vreme, baš tako. Ali to ljudi ne shvataju. Mislim, ne da ne shvataju tvoju priču, nego... Ali, mislim, šta god, ja sam shvatila bukvalno, mislim, šta god ružno da se desi, iz toga izađeš jači. To je to, znači, kao što me ne ubije, to me ojača. To je bukvalno tako. I mislim, ja sam zaista zahvalna na tome svemu što se desilo i na ovoj prilici da sad vodim malo drugačiji život nego ranije. Jasno. Kako možeš da osnažiš žene da budu dovoljno psihički jake u onim momentima kada im se učini da potpuno padaju u ponor i da im nema pomoći? Dakle, kako da budu psihički dovoljno jake, jer stvarno je previše negativnosti oko nas. Mislim, ljudi su negativni, da li imali povoda, da li imali povoda. Sad sam se setila o tome, jako često razmišljam, šta je super kod ovako teških životnih situacija, ja nema više šta da izgubim. I mislim da je to, hvala Bogu na tome. I ti kad nemaš više šta da izgubiš, pa tebi je, čitav svet je tvoj. Jasno. Tako da onda, znači, možda bi žene mogle tom nekom idejom da se vode, znači, bukvalno, mislim, ja sad zaista, hvala svima koji mi izlaze u susret za bilo šta, ali ja sad, apropo ovih ružičastih koncerata, recimo, ili nešto drugo, kad mi treba neka pomoć i oko organizacije, oko ne znam čega, kuc, sva vrata su otvorena. Znači, pa mislim, ako neka se i ne otvore, ako se samo malo, pa dobro, mislim, ništa strašno, jer ja sam već najgore bitke dobila. Da, i prebrodila. Tako da, znači, zaista mislim da žene treba da smisle šta je to što su od uvek želele da rade, to ja stalno pričam, a nisu smele. Da. I eto, znači, neka probaju sad, zato što nemaš više šta da izgubiš, jer kao već si izgubio zdravlje, to je nešto najdragocenije. Jasno. I kao ovako si na korak od, jel te? Jasno. I znači, kao mislim, sada gledaj da vidiš šta možeš sa tim vremenom koje sad imaš gratis. Apsolutno. Da možeš, dakle, da kažeš jednu rečenicu, jednu poruku Teuti pre, dakle, susreta sa zdravstvenim problemima, šta bi joj rekla? Šta ne bi trebalo, dakle, da uradi, da priča, kako ne bi trebalo da se ponaša, dakle, kakav ne bi trebalo da bude životni stil, životni stav, šta god? Nema zavisti, znači, ne zavideti nikome ni na čemu. Bravo. Mislim da sam to, mislim, svi se mi borimo, svi smo mi zavidni nekad, ja vidim ova... Normalno, pa to je u prirodnoj stvari. I na muško, i na žensko, i na svašta nešto. Majke su, mislim, kao vidi kao moja deca, ovo ne, a vidi ona tamo deca, ja. Znači, to ne, jer to truje dušu i to je najgore nešto što može čoveku da se desi. Da. Gde možemo te čuti i videti u nekom narodnom vremenskom periodu, ili ima nešto što je interesantno? Nemam ništa specijalno zakazano, ali u martu će biti povodom nacionalnog dana borbe protiv raka dojke. To je, čekam još da potvrdimo datum, bit će najverovatnije opet u Narodnom muzeju Srbije sa kojima odličnu saradnju imamo. Mislim, to je onako baš reprezentativan prostor i tako da to je to, znači, kraj marta, ružičasti koncert.
planiram još nešto. Ali o tom potom. Od danas ćeš biti češće moja gošća u jutarnjem programu, pošto ja kad ostavim dobru energiju i kad osjetim tu sličnost, ja onda po jednom uđu u ovaj studiju iz njega izlazi. Mnogo ti hvala što si bila gošća u jutarnjem programu Studija B. Želim ti puno sreće, želim ti puno zdravlja, puno poljubaca za tvoju decu, blizanci imaš, ili tako? Neka budu živi i zdravi, za cijelu tvoju porodicu, ja moram da najavljam reklame i vesti. Dakle, ovo je bila Teuta Slani, čuli ste ukratko čitavu priču oko njene životne borbe. Dakle, drage žene, redovni pregledi, redovne kontrole,